Jelena Žarić Kovačević se prijavila. Hvala vam, predsedavajući, uvaženi ministre. Stigli smo do člana 44. Podnosioci amandmana su očigledno očekivali da će im amandmani na ranije članove ovog predloga zakona biti prihvaćeni, pa su podneli amandman kojim se traži da se tačka prva u stavu prvom u članu 44 briše. Inače, član 44 odnosi se na teže povrede dužnosti iz radnog odnosa, a tačka 1 odnosi se na nezakonitu upotrebu sredstava prinude. Pa sad zamislite da se desilo da su ti raniji amandmani odbijeni, a da je ovaj amandman nekim slučajem prihvaćen. Dakle, samo zahvaljujući zaposlenima u ministarstvu, odnosno u vladi, koji su radili ovo mišljenje koje je pred nama, jer su na to ukazali, tako nešto se neće desiti. Ali kada govorimo o suštini amandmana, slažem se da ga treba odbiti, jer logično je ako je komunalna milicija ovlašćena na upotrebu sredstava prinude, onda će se kao teža povreda dužnosti iz radnog odnosa svakako inkriminisati nezakonita upotreba sredstava prinude, kao i da je normalno da će se govoriti o odgovornosti komunalne milicije. Kao i sve ostale amandmane koje je podnela ova grupa poslanika, i ovaj amandman treba odbiti. Želim samo da se nadovežem, slušala sam malo čas raspravu i krug replika koji se odigravao u Narodnoj skupštini. Ja sam, vi ste videli, gospodine Marinkoviću, uglavnom sa stručne strane obrazlagala amandmane i svoje mišljenje zašto smatram da neki amandman treba odbiti ili prihvatiti. Ali ono što sam imala prilike da čujem jeste konstantna namera da se, naravno, kritikuje predlog koji je predložila vlada i da se kritikuju poslanici Srpske napredne stranke kao i uvek koji će podržati taj predlog, i nešto što je vrlo loše za građane i situacija koja se ovde stvara, slika koja se stvara, to je da kao da mi želimo da sad stvorimo neku vojsku koja će ići po ulicama naših gradova i opština da tuče narod. Naravno, komunalna policija neće biti takva, to jest sada nije takva, odnosno komunalna milicija, kada ovaj zakon bude stupio na snagu, neće biti takva. Što se tiče obuke, pa ne možemo baš da kažemo da ti ljudi nisu školovani ili da nisu stručni. Neko od njih radi sa srednjom školom, neko radi sa višom školom, neko radi sa fakultetom, ali ne možemo baš da kažemo da je to kakva takva obuka. Ne može da obuka da bude kakva takva ako je organizovana u saradnji Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave i Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, oni organizuju i zakazuju obuku usled potreba jedinice lokalne samouprave za određeni broj komunalnih policajaca u ovom trenutku. Ta obuka se drži u Sremskoj Kamenici, gde se drži obuka i za ove, da kažem, obične policajce, odnosno za policajce koji nisu komunalni policajci. Oni imaju više predmeta, oni tamo imaju i teoriju i praksu, posle toga polažu stručne ispite, polažu i to trčanje i te borilačke veštine i tako dalje, tako da nisu baš komunalni policajci neki divljaci koji će sada po ulicama gradova i opština da biju naš narod. Sa druge strane, šta je sa ljudima koji čine prekršaje iz tih oblasti? Šta je sa onim ljudima koji se parkiraju na zelenim površinama? Šta je sa ljudima koji bacaju đubre pored kontejnera? Šta je sa ljudima koji učestvuju u vanpijačnoj prodaji? Pa naravno da mi želimo komunalni red, a ne komunalni nered. Upravo zbog toga smo i imali prilike da diskutujemo o ovakvom zakonu. Ja se više neću javljati da govorimo o amandmanima, želim samo na kraju da kažem da ću sa svojim kolegama i koleginicama iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke podržati ovaj predlog zakona. Zahvaljujem se. Hvala, koleginice Žarić Kovačević.